U Berkasovu je otpočela rekonstrukcija zgrade područnog odeljenja osnovne škole Sremski front. Sredstva za ovaj veoma obiman posao obezbeđena su zahvaljujući donaciji iz Evropske unije. Ovo su sredstva Evropske unije preko UNDP, odnosno Organizacije Ujedinjenih nacija za razvoj. Oni su izvršni partneri i uz njihovu pomoć je ovo smo sve uspjeli da uradimo. Što se tiče same rekonstrukcije, ona obuhvata kompletnu rekonstrukciju zgrade, znači ona će biti u novom ruhu sa novim i novim nameštajem, znači potpuno nova škola, imaće novi izgled i na zadovoljstvo eto, i dece koje će krenuti u školu i samih meštana i nas koji smo nekada išli u ovu školu. Jel možemo da znamo vrednost radova? Vrednost radova je 64.000 dolara američki, što znači da nekih možda će biti nekih dodatnih radova, ali u suštini to je taj neki okvirni iznos. Hoće li na neki način biti rešeni problem grejanja? Da, svaka učionica će, odnosno tu ima dve učionice, svako će imati svoje odvojeno grejanje na pelet i konačno će se to rešiti da ne moraju domari da silaze dole u podrum i stvarno je bilo mukotrpno. To su bile peći na drva i svaka učionica se tako grejala, bilo je i dimljenja i jednostavno, u škola je bila, vidjeli ste i sami kako je stanje bilo u WC-ima, da su to bili čučavci, sad je to u 21. veku zaista izlišno i pričati o tome. Hvala donatorima koji su nam obezbedili ova sredstva i ova škola će zaista biti ponos naš. Rok za završetak radova je 14. septembar, ali su stigla uveravanja od izvođača radova da će kompletan posao biti završen i ranije, kako bi deca početkom školske godine mogla nesmetano da krenu u školu.